Danas je 10. oktobar, svjetski dan mentalnog zdravlja, znači to su kao što su 8. marti, šta ja znam, nešto u tom smislu. Delimo materijal, mislim, ljudi ne mogu da veruju da je džabe, pa prolaze, pitaju koliko košta, mislim, ne košta ništa, nisu navikli jednostavno ovde u Pirotu na takve stvari. Koja je vaša poruka? Danas je dan mentalnog zdravlja. Pa, šta biste poručili vašim sugrađanima? Pa, šta bi samo poručili? Mi smo tu kao udruženje da pomažemo osobama koje su mentalno obolele, a s druge strane da opomenemo druge da paze šta rade, da ne bi došli u takvu situaciju, mislim, eto. Da vode računa o sebi, ako imaju terapiju, da je koriste, jel tako? A koji su zdravi, samo da vode računa, a koji imaju terapiju, da piju terapiju, mislim. Recite mi, eto, vaše udruženje pomaže ljudima koji imaju mentalne probleme. Sa kojim se problemima suočavate u radu udruženja? Pa ja sam bio kod vas na radiju, mislim, problem je stari, nemamo prostorije, nemamo pomoć od nikoga. Tu u gradu, na lokalu. To je glavni problem, da bismo mi organizovali neke sekcije i tako, mislim, nemamo volontere koji bi to vodili, stručne ljude, znači, da imaju neko znanje. Ali to bi bilo u tim prostorijama, ali mi nemamo za početak te prostorije i to, mislim. I to bi vam značilo da biste mogli ošto da organizujete aktivnosti? Bez prostorija, mi smo i dalje u biblioteci, čitaonici biblioteke. I evo da kažemo, do kada je danas ova akcija, još koliko ćete biti ovde? Pa tu dok se to ne podeli, mislim, dok, ne znam. Ali ćete biti u prepodnevnim satima, sigurno? Zavisi od vremena, pa da, bit ćemo sigurno do 12, pola 1. Eto, prilika da dođu ljudi koji... Ja sam dao informacije na lokalnim televizijima i na vašem radiju, pa sad, da li su ljudi čuli ili nisu, ne znam, mislim, eto. Za sad su prilazili, 10 ljudi je prišlo samo, niko ih nije terao. Valjda su čuli ili ih interesuje to, da je o čemu se radi. Uglavnom, ljudi prolaze, pogledaju, pa njim nije jasno baš